To je vrlo čvrsta, disciplinovana ekipa, kako inače predvodi kolega Bekvalac, uz neka iznenađenja koje uvek priređuju u ofanzivnim prekidima, na što ćemo morati posebnu pažnju da obratimo, ali sve ono što je Pazar pripremio u toj utakmici, koliko će proći, šta će proći, sam rezultat zavisit će od naše igre. Ja se nadam da će naša igra biti bolja nego što je bila na Banjici, a kažem onda je sve zavisi od nas i pogotovo što igramo na našem terenu, pred našim navijačima. Mi se pitamo, kao što je šef rekao, i od nas sve zavisi. I ako od prvog minuta budemo dali svoj maksimum i ako svaki igrač bude preuzeo neku vrstu odgovornosti na sebe, nadam se da ne bi trebalo da bude nekih većih problema i da ćemo doći do pozitivnog rezultata.